Osudi Srbe za mir u kući i baci im po koju mrvicu, tek da se zna da nisu ratovali sami protiv sebe. Možda bismo upravo na taj način mogli da definišemo rad ili ti nerad tribunala u Hagu. Jer kako drugačije objasniti više od 70 presuda protiv pripadnika jednog naroda, a da u isto vreme na prste mogu da se prebroje osude protiv zločinaca čija je nacionalnost hrvatska, bošnjačka ili albanska. Godinama su nam iz tribunala poručivali da su srpske glave manje vredne od onih drugih. Poručivali iz Haga, Brisela, Vašingtona, ali što je najgore, bilo je i onih iz Beograda koji su razmišljali slično. Srbi su krivi za sve i treba ih naučiti pameti. Postulat je od kojeg su morali da krenu svi oni koji su ulazili u sudnicu da dele nepravdu. U suprotnom, brzo bi ostajali bez platnog čeka koji je u Hag svakog prvog u mesecu stizao iz Vašingtona. Poslednji primjer ujedinjene borbe protiv srpskih velikoosvajača jeste pomama za presudom Ratku Mladiću, kako se slučajno ne bi desilo da srpskom generalu pre njihovog suda presudi život. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbije realno. Vaš i moj gost večeras, narodni poslanik Srpske radikalne stranke, Aleksandar Šešelj. Gospodine Šešelj, dobroveče i vama. Dobroveče. Ja, pre svega moramo da kažemo izvinjenje gledalcima. Najavljeno je bilo da će vaš otac biti gost emisije, ali u svakom slučaju na Mlađima svet ostaje, pa ćemo tako o ovoj temi da razgovaramo. Dobro, ja se izvinjam. Evo ovako, kako komentarišete presudu generalu Ratku Mladiću? Najnovija u nizu presuda Haškog tribunala mislim da samo iznova pokazuje karakter tog suda. Dakle, to je jedan nelegalan, nelegitiman i antisrpski sud koji uopšte nema ni ništa od elemenata što jedan sud čine takvim, budući da je osnovan od strane Saveta bezbednosti, a ne po proceduri koju se inače međunarodni sudovi osnivaju. I kao takav, on je jedan geopolitički instrument čiji je jedini cilj da krivicu za krvavi raspad bivše Jugoslavije svali isključivo na srpski narod. To možete vidjeti na bilancu presuda i godina koliko su pripadnici kojeg naroda dobili kazni zatvora. Dakle, ova sad najnovija presuda mislim da je bila očekivana zato što ništa drugo nije moglo da se očekuje. To nije moglo da se očekuje da će neko da uzme u obzir činjenice, da će da sudi po pravu i po osnovu dokaza, već isključivo iskonstruisano. To je jedna velika prevara i laž koja se naziva genocid u Srebrenici, jer imamo i svedočanstva, naravno, prvo što je u suprotnosti sa konvencijom o genocidu, uopšte taj događaj nije ono što jeste, što je genocid. Dakle, a imamo i svedočenja brojnih i muslimanskih intelektualaca koji u svojim knjigama objavljuju, na primjer Ibrana Mustafića, kako je sva ta predstava u Srebrenici režirana isključivo kako bi moglo da se nađe opravdanje za NATO intervenciju u Republici Srpskoj. Postoji nešto u međunarodnom pravu, dakle, u konvenciji o genocidu, što je specijalna namera u biću krivičnog dela genocida, takozvani dolus specialis. To vam je, na primjer, dakle, ono, kada, ne znam, vjerojatno ste slušali transkripte i one razgovore Tuđmanove sa Briona, kada je rekao treba da zadamo takve udarce Srbima kako bi oni praktično nestali s ovih prostora. Dakle, tu se vidi specijalna namera što jeste. A toga nema. Dakle, toga nema u Srebrenici, toga nema u Bosni i Hercegovini, jer nikome ratni cilj nije bio nestanak i istrebljenje muslimana. Budući da je sve to kako je išlo i sa celom tom propagandom, mislim da nije moglo ni da se očekuje, uzimajući obzir i bilans ostalih presuda, pogotovo vezano za Srebrenicu, kakva će danas biti, kakva će juče u stvari biti i ta presuda najnovija. Šta je cilj tribunala kada je u pitanju general Mladić? Pa oni su svoj cilj za sada ispunili. Mislim da je sada njima cilj da general Mladić ne dočeka drugostepenu presudu, budući da je njegovo zdravstveno stanje zaista jako loše. On nije bio ni sposoban zdravstveno da prati suđenje. Dakle, on je imao dva moždana udara i sad to možda se i vidi, možda se i vidi, možda se i ne vidi. Malo je, vidi se naravno po njegovom ponašanju i kako i po njegovom izgledu, naravno. Ali imajte u vidu da je on imao dva moždana udara, nije mogao da dobije ni advokata nego dok je bio u Srbiji. Dakle, on je sve vreme bio u nekom bekstvu. Jedno je kada čovjek ima i tretman u bolnici, tako dalje. Drugo je kada, mislim, i šta mu se desilo i gde on sve bio i gde je boravio i tako dalje. Vi ste bili u Hagu, videli ste se? Jeste, ja njega prvi put kad sam video pre, mislim da je to bilo možda pre 5 godina, ili mislim da je bilo pre 5 godina, on je imao i gangrenu zuba i
baš je bio u veoma lošem stanju, jedva se kreće. Onako, nije duhom klonuo, mogao je, igrao je šah i mogao je da priča ovako. Uh-huh. Mislim, normalno nije se to možda vidjelo u njegovom govoru, ali u njegovom izgledu se svakako vidjelo da njegovo zdravstveno stanje je zaista loše. A i ovo, kako mogli smo da vidimo jučer kako izgleda i upozorenja koje daju i srpski lekari i ljudi koji su ga pregledali. Mislim, sve je to jasno. Zašto su ljudi, prvo da vas pitam, pretpostavljam, niste se čuli sada, posle presude, kako mu je sada ili da li možda znate što se njegove lekara tiče u ovom trenutku, kako mu je zdravstveno stanje? Ja zaista ne znam, video sam to što je bilo jučer u sudnici, da je bila potrebna ta neka intervencija, da je imao visoki pritisak. Uh-huh. Ali zaista ne znam, mislim da je i taj cilj da Ratko Mladić ne dočeka drugostepenu presudu, budući da postoji MP7 kod Rasima Delića. To je muslimanski oficir koji je bio osuđen na, čini mi se, 3 godine zatvora, koji među vremenu pre drugostepene presude preminuo i onda je u stvari ta prvostepena presuda postala pravosnažna. Jeste, da. Mislim da je to ono što... Što znači, da pojasnim gledalcima, u ovoj situaciji pravo na žalbu faktički ne važi ukoliko osoba koja je osuđena prvostepeno u međuvremenu preminuo. To je tako izgleda u Haškom tribunalu. I uopšte ta praksa Haškog tribunala je izrazito antisrpska. To smo mogli, među ostalog, da vidimo i Wikileaksovim depešama u kojem se vidi saradnja Haškog tribunala i službenik Haškog tribunala sa američkom ambasadom. Ima nekoliko dokumenata, mislim da ima više stotina dokumenata Wikileaksa. Zapamtite samo trenutak gdje ste stali, pošto imamo nekog na telefonskoj liniji. Dobroveče. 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 Izvolite, predstavite se ako... Dobroveče. Predstavite se, odakle zovete? Željko je iz Bačkog Polja. Izvolite, Željko. Pa, htio bih da pozdravim vas i vaše goste u studiju. Kratko samo, ja sam recimo učesnik tih ratova. A iz ubeđenja da branim svoju zemlju i svoj narod. Meni je ponos bio da čujem ime generala Ratka Mladića i danas mi je to ponos i o tome govorim stalno i učim svoju decu. I ovo je neverovatno, neshvatljivo stvarno da kompletna naša javnost, čast sa pojedinim izuzecima, prelazi preko toga kao preko, ne znam, stvarno, nema reći, toliko sam ogorčen, sramota, mislim, verujte mi, sramota me u ovom momentu što sam Srbin. Željko, imate li možda neko pitanje za naše goste? Pa imam pitanje, sad ne znam koliko je to, koliko će on moći u tom delu da odgovori ili... Ali, da li postoji neka organizacija ili neki način gde mogu ljudi, koliko još postoji slobodna volja, da jednostavno izađemo na ulice, da iskažemo svoj revolt, jer ovo je stvarno tačka na i. Mislim, dosta je gaženja ljudi koji štite svoju zemlju i svoj narod. Željko, hvala vam na uključenju. Jeste još hvala vam na uključenju. Evo, čuli smo, dakle, komentar jednog... Pa, mislim da je čovjek potpuno u pravu. Ljudi su stvarno ogorčeni za svega ovoga, kako se naša, pre svega, zvanični Beograd i država Srbija, kako se odnosila prema Haškom tribunalu. Mi, otprilike, smo, ne samo što država je, Srbija, ne samo što je maksimalno sarađivala, nego se više puta obrukala. A mi moramo samo da pogledamo kakav je primjer Hrvatski, šta je Hrvatska radila za optužene Hrvate. Dakle, koliko su ulagali u njihovu odbranu, koliko su i finansijskih sredstava i uopšte pomaganje između dokaznih postupaka, dokaznih predmeta i svedoka, a kako su se naši zvaničnici ovih 17 godina odnosili prema tome. Zaista mislim da je to sramotno. Pre svega, a i dešavalo mi se, na primjer, mislim, Zoran Đinđić je isporučio Slobodana Miloševića na Vidovdan, to je stvarno jedna istorijska sramota.
Boris Tadić isporučio Ratka Mladića, Radovana Karadžića, Gorana Hadžića i Stojana Župljanina. Stvarno sramota. Dakle, mi smo se ponašali prema našim oficirima i političkim liderima kao da su to ucenjene glave, kao da je otvorena sezona lova na njih. Svako je na televiziji mogao da kaže sve protiv Srba, srpskog naroda, srpske uloge u ovom poslednjem ratu. Zaista mislim da je to sramotno, uopšte nismo držali do sebe, ali zaista mislim da smo se mi srpski radikali uvek trudili da predstavimo stvari onako kakve jesu. Imamo još nekog na telefonskoj liniji, ako se ne varam, dobroveče, izvolite, predstavite se. Dobro. Spomenuli smo Wikileaks, tu sam vas... Jeste, pa dakle, to je pokazuje tu ulogu Haškog tribunala. Dakle, ne može da bude ono što se predstavlja kao uloga Haškog tribunala jeste da ostvari pomirenje u regionu. Nijedan sud ne može da mu bude cilj da uspostavi pomirenje. Mora da bude sudska istina ili pravda da bude cilj. I onda u tom kontekstu Haški tribunal se ponašao tako da mora da se napravi krivac najveći za ovaj rat i da se onda po tom principu sve dešava. To nam pokazuje ovo što će arhiv... Što više zaoštrio je samo odnose među narodima. Jeste, to nam pokazuje ovo što arhiv se premešta u Sarajevo. Dakle, mislim, to je isto sve jasno. Ono što je uloga Haškog tribunala jeste da je to jedna batina koja služi u nekom kažnjavanju, disciplinovanju Srba, pokušaj da se sva krivica svali na Srbe i to je u mnogo čemu i u zapadnoj javnosti, tako i predstavljeno u zapadnoj javnosti, to je u stvari i uspelo. A mi treba sa naše strane, kao što ja sam i o tome i govorio u Skupštini, da osnovimo jednu naučnu ustanovu, neki institut gde će se naučnici baviti proučavanjem haških presuda, haških dokaznih materijala, iskaza svedoka, sudskih postupaka, da bi se utvrdile činjenice, da bi se utvrdilo to na čemu se zasnime, pošto ima tu mnogo nebuloza zaista u svim presudama i mnogo ljudi je nevino osuđeno, da bi se utvrdilo zbog istorijske uloge Srba i zbog nas samih šta se u stvari u tom ratu desilo, kako je taj rat otpočeo i ko je u stvari koliko kriv. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Dobroveče, izvolite, predstavite se. Dobroveče. Izvolite. Iz Novog Sada zovem, ja vas molim ovako, ja zameram najviše našoj vlasti i prošloj i ovoj sadašnjoj. Naša vlast sadašnja, ako ima imalo patriotizma, imalo ljudskosti, trebala bi sve ove koji su isporučivali od Miloševića i sve ostale koji su isporučili i generala Mladića, ja mu želim samo puno zdravlja i da izdrži svojim zlikovcima koji su ga osudili. I da, znači, trebalo bi svi ovi koji su učestvovali u isporučivanju svih naših generala i svih naših ljudi i svih naših građana, trebalo bi krivično goniti i to zaista, ovo je sramota šta se radi. Mi smo stvarno izuzetno loš narod. Zašto ovo ovako ne poštujemo svoje generale koji su branili? Nikog mi nismo napadali. Mi smo samo branili naš narod da ne prođe kao 41. do 45. u drugom ratu, da ne budu pobijeni svi. Pretpostavljam po naglasku da ste vi... Stvarno pozdravljam porodicu generala Mladića i da ga Bog poživi i da ga Bog čuva. Pretpostavljam da ste po naglasku bih rekao zapravo da ste došli u Novi Sad iz Hrvatske ili Bosne i Hercegovine. Jesam u pravu? Jesam, tačno tako. A kako se zovete, ako nije problem da čujem? Ja sam Petar. Petre, hvala vam puno na uključenju. Hvala i mene, mislim, stvarno duša boli. Mislim, stvarno, koji smo mi ljudi? Ovi sad što se pojavljuju... Alo, slušate? Da, izvolite. Ovi sad koji se pojavljuju na televizijama, neki ovi loši ljudi koji govore bilo kakvu lošu reč, za bilo kojeg našeg građana koji je otišao u Hag. Mislim, stvarno, mi nismo želeli rat, nismo vodili, mi smo samo branili, ne samo kroz istoriju, kroz vekove, samo se branimo. I sad ispada da smo mi najgori. Pogledajte kako ovi Šiptari
kako oni brane svoje, kako muslimani brane svoje, koje ustaše brane svoje. Mi smo samo zamera vlast, narod kakav je takav, vlast bi trebala zaista da se okrene i da se uzme pameti i da te ljude pomogne i da se brine o njima više. Hvala vam puno, izvinite. Hvala i vama Petre puno. Gospodine Aleksandre, zašto su ljudi bliski Mladiću tražili od tribunala da zabrani svaki kontakt glavnog lekara pritvorske jedinice Pola Falkea sa generalom? Rečeno je da on opstruira, ako se ne varam, Mladićevo lečenje. Na koji način? Pa ja stvarno nisam upoznat u to toliko da bi mogao sad to da komentarišem. Verovatno postoji to nešto što je rigorozno u Haškom tribunalu. Oni ne dozvoljavaju dolazak srpskih lekara tamo. Oni su pouzdaju su tog lekara. Stvarno ne mogu da njega nešto specijalno komentarišem. Ali indikativno je da vaš otac je govorio o tome da je sud u Hagu ubio Slobodana Miloševića. Indikativno je da je upravo Falke lečio i Slobodana Miloševića. Jeste, tamo Falke je čak negde i naveo u nekim tim zdravstvenim izveštajima kako, pošto je eutanazija u Holandiji legalna, kako bi to trebalo da se razmisli u nekim slučajima. Sad ne mogu da vam konkretno navedem. Ali, po mom mišljenju, mislim da oni nemaju jednostavno poverenja u njega, jer vide kako je zdravstveno stanje Ratka Mladića. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Izvolite, dobroveče, predstavite se. Dobroveče, ja sam iz Beograda, Dragan. Izvolite, Dragane. Pozdravljam prvo moga radikala. Ja sam radikal 22 godine. Izvolite, postavite pitanje ako imate. Mada me je Vučić zvao da pređem kod njega, nisam hteo kod Ološa da idem. Izvolite, Dragane, postavite pitanje. Hteo sam da pitam gospodina Šešeljevog sina. Zašto naš predsjednik podržava Vučića? Evo, čućemo odgovor. Hvala vam na uključenju. Pa ja ne znam gde je ovaj gospodin to zaključio da mi podržavamo Vučića. Mislim da mi njega najoštrije kritikujemo. Videli ste i povodom ovog danas u Skupštini ovih sporazuma o zaduživanju. Naši poslanici su tu bili najaktivniji. Ja ne znam zaista taj zaključak, stvarno ne mogu da izvedem. Evo, gospodin Dragan je, ako se ne varam, ako sam dobro čuo, više od dve decenije člana radikalne stranke, kako on kaže, radikala, ali ipak ima taj utisak prosto. Ja zaista nemam taj utisak. To je, dakle, mi ne možemo da se svrstamo uz Vučića, zato što je Vučić ima prozapadnu vladu, on je za Evropsku uniju i ovo što sve što je radio s Kosovom, dakle, mi smo protiv toga. A s druge strane, mi ne možemo da se svrstamo ni uz prozapadnu opoziciju, dakle, da bude ta neka polarizacija kao što je bilo 5. oktobra, pa sve će biti u redu samo da Vučić ode, pa ajde svi da se zajedno udružimo. Jer naš je najveći problem što mi dugo pamtimo. Mi znamo kako je izgledalo i kad je Demokratska stranka bila na vlasti, šta se tu sve dešavalo i posljednjih tih 12 godina što su oni bili na vlasti. I sad zaista ne možemo mi da se isprljamo i da tako sa svakim sarađujemo. I mi imamo našu politiku koja je samostalna, koja je sjedina razlika od svih ostalih političkih stranaka, a onda oni misle po principu, prestala je to davna politika, to je sad već počelo da bude neko sektašenje. Dakle, svi rade za Vučića koji nisu s nama, svi su onda od njega plaćeni i tako dalje. I to je ono što je ta neka propaganda, ali, dakle, svi ljudi koji... Ali postoji mogućnost, na primjer, za saradnju na, ajde da kažem, da krenemo, evo, vratit ćemo se na temu, ali da napravimo malo digresiju na lokalnom nivou, slede izbori u Beogradu. Postoji li mogućnost za koalicijnu saradnju? Slušajte, što se tiče lokalnih koalicije i lokalne saradnje, naša politika stranačka jeste da mi dajemo opštinskim odborima odrešene ruke da li da stupe ili ne stupe u neku koaliciju. I tako smo napravili, na primjer, koaliciju na nekoliko opština u Beogradu sa Srpskom naprednom strankom. Na Starom gradu smo napravili koaliciju sa Demokratskom strankom, na Novom Beogradu smo napravili koaliciju sa grupom građana Aleksandrom Šapićem. Dakle, to je iz razloga zaista, zato što se zaista tu ne vodi državna politika, već isključivo tu se bave komunalnim, opštine se bave komunalnim temama. A i tako sad, to isto moram samo da vam kažem, dakle, isto tako neko sektaško mišljenje kako sada ne treba nigde da se, treba da se ljudi međusobno linčuju ili treba da se tuku, ne treba da razgovaraju jedni s drugima i šta ja znam. A ti ljudi koji su najviše agituju u tom smeru iz Demokratske stranke, oni su do pre možda dve ili godinu i po dana na više beogradskih opština bili zajedno upravo sa naprednjacima na vlasti. Dakle, evo, na primjer, u Rakovici. Oni su bili
pun mandat, mislim, 4 godine zajedno na vlasti, do pre godine i po dana. Dobro, vraćamo se na temu. Ponovo imamo nekog na telefonskoj liniji, ako se ne varam. Dobro večer, izvolite, predstavite se. Ja sam Zdravko Grenović. Zdravko, je li tako? Jes. Izvolite, Zdravko. Znate šta me interesuje? Je li postoji neka, da se organizuje neka fondacija, nešto slično tome, za ove nesretnike u ratu? Da, recimo nešto, svako plati minimalac neki, nešto najminimalniji, da se skupi taj novac, da se tim familijama pomogne. Jer bio sam učesnik rata i gledao sam kako su prošli. Oni što su nas stradali. Njihove familije, ne. Oni, nego njihove familije. Je li to pitanje, je li tako? Hvala vam, Zdravko, na uključenju. Pa, znate šta, mi smo politička stranka, mi nismo neka takva organizacija, ali mi smo zaista, kogod nam se obratio, pogotovo dobrovoljaca koji su bili iz Srpske radikalne stranke, čak i od porodica haških optuženika, mi smo gledali uvijek da pomognemo, da izađemo u susret što je više moguće, ali ja mislim da na tome treba da se radi na državnom nivou. Upravo to sam te vas pitao, a kada biste došli na vlast, dakle, da li biste imali to u vidu, s obzirom na to kako to Hrvati rade? Evo, ja bih sad sam teo da kažem, da baš bih poredio sa to sa Hrvatskom, dakle, njima je tamo status branitelja, kako oni nazivaju branitelja, to im je nešto što imaju i mnogo privilegija i oni to ljudi i cene, a ovdje kod nas je takva atmosfera postala da je sramota biti učesnik u ratu. Dakle, potpuno suludo, trebalo bi da mi budemo ponosni na sve te ljude, a ne da ih se stidimo. I to bi zaista trebalo sa republičkog nivoa da se organizuje sistematski i da se onda i tim ljudima pomaže. Evo, možda inicijativa za budući sad iz Skupštine neki. Imamo opet nekoga na telefonskoj liniji. Dobroveče, izvolite. Vaše ime. Alo. Izvolite, dobroveče, vaše ime. Čujemo se, mi vas čujemo. Izvolite. Alo. Čujemo vas, izvolite, čujemo vas. Ja vas ne čujem. Utišajte malo vaš... Utišajte televizor malo. Alo, jel me sad čujete? Čujemo vas odlično. Ako ste utišali TV prijemnik, možda vi nas sada čujete. Izvolite. Ja sam utišala i sad... Da. Ja sam, mogu se vam predstaviti, ja se zove Marija. Učesnik ratno sam od rođenja, budući da sam rođena u Peći. Prema tome, otkad sam rođena do dan danas, trpimo teror Šiptara, kome niko ne može stati na put. Zameram našim vladi, našem predsjedniku koga podržavam. U svakom drugom odnosu, sem ovo insistiranje na... Nema alternative bez Evrope. Dobro. Treba shvatiti da Evropa bukvalno nama vraća dug na bombardovanja koje nas je NATO i Evropa upropastili. Dobro, Marija, hvala vam. Imate li možda pitanje za gospodina Šešelja? Za gospodina Šešelja ima zamerku. Da ne treba da se danas delimo ni na radikale, ni na SNS-ovce, ni na socijaliste, nego da budemo nacionalni tim koji će zastupati interese nacije, a ne se podvlačiti i non stop se deliti na radikale, na socijaliste i tako dalje. Dobro, Marija, hvala vam puno na ovom uključenju. Da se vratimo dakle na temu. Interesuje me, spomenuli smo i Slobodana Miloševića, u to vreme je i vaš otac bio u Hagu. Interesuje me kako je to izgledalo kada je on bio u zatvoru iz vašeg ugla. Više puta smo slušali Vojislava na tu temu. Opišite nam ukratko kako je izgledala ta borba iz vašeg ugla, njegova borba iz vašeg ugla sa sudom u Hagu, prvenstveno kada je reč o zdravstvenom stanju. Pa on je zaista imao
iskustvo koje, mislim, jedinstveno može čak i u svetu. Dakle, on je morao zbog svojih osnovnih prava, dakle, prava na pravično suđenje, suđenje u razumnom roku, da štrajkuje glađu 28 dana. E, sada zamislite u zatvorskim uslovima 28 dana, vi treba štrajkujete glađu. Čak i ovaj sudija koji je predsjedavao većem koji je osudio Mladića je tada dao nalog da se on prisilno hrani. Dakle, oni toliko odlaze u krajnost. I to je i ostavilo te posljedice, posle se i teško razboleo, pa je bio i operisan. Pa i onda i ovdje kada se vratio u Beograd je isto mu ustanovljen bio rak debelog creva, pa i tu isto to odstranjeno. Pa je išao i na terapiju, to je zaista ostavi mnogo posljedica, mislim, na uopšte celokupno zdravlje. A i mi samo da vidimo koliko je ljudi se i razbolelo od raka, koliko je i umrlo, koji su tamo bili... Kako je to porodica preživljavala? Pa mislim da su sve porodice haških optuženika bile u sličnoj situaciji, zato što zaista, mislim, to na 2000 km vi imate li neki kontakt ili je to slabo, pitanje da li je telefonski. I mislim da je zaista to jedno, mislim, traumatično iskustvo, ali šta ja znam, mislim da su ljudi zaista se svi i nadali, ali kažem, zbog Haškog tribunala i zbog njihove politike prema srpskim lekarima, to je tako prolazilo kako je prolazilo. Dobro, opet imamo nekog na telefonskoj liniji. Dobroveče, izvolite, predstavite Dobroveče. Se. Dobroveče, Dobrila iz Arilja. Izvolite, Dobrila. Samo da li me čujete? Da, izvolite. Znate šta, samo me interesuje jedno pitanje da mi odgovorite. Da je general Mladić bio američki general i da se dešavalo kod njih, ovo što se dešavalo kod nas, da li bi oni, njihova vlast uradila ovo što su uradili sa našim generalom? Da li bi ga uzdigli da je heroj ili junak, ili bi ovako uradili? Ajde neka zemlja u Americi počne da se odaje, neka tamo zemlja da počne da se odaje, šta će da urade? Normalno da će poslati njihovu vojsku i sprečiti da ne dođe do toga. I tog generala bi verovatno ne bi sporučio ga niko negde da bude osuđen, nego bi ga nagradili. A šta mi radimo sa našim generalima? Mi nismo uopšte pravedni prema našim ljudima. Dobrila, imate li još neko pitanje? Odgovorit ćemo na ovo. Imate li još neko pitanje? Pa ne, hvala. Žao mi je zbog svega ovo što se događa i što su Srbi za sve krivi i što naša deca svuda u inostranstvu, ja imam rođaku koja u Americi, koja ne sme da kaže da je Srpkinja, nego krije to jer smo satanizovani svuda. Nismo ni ovdje da ostanemo, ni da idemo negde. Hvala vam, Dobrila. Evo, da prvo... Sjedinjene Američke Države nisu potpisale uopšte statut, nisu zemlje potpisnice koja je priznala Međunarodni sud. Upravo tako. Međunarodni krivični sud. I oni imaju, ne samo ovo što je sad rekla ova gospođa, da šta bi oni radili i kako bi se ponašali kad bi nekad tamo zemlja počela se odvaja. Američki kongres je doneo takozvani Hague Invasion Act, koji bi dozvolio kada bi neko bio pritvoren po optužnici Međunarodnog krivičnog suda, oni bi tim aktom dozvolili američkim komandosima da izvrše akciju spasavanja. Dakle, oni imaju zakon koji dozvoljava spasavanje nekoga ko bi bio pritvoren od strane nekog suda koji nije američki. Eto, to je toliko samo... A u isto vreme su glavni financijeri suda... Jeste, preko Ujedinjenih nacija, dakle, oni su ti koji te ogromne troškove finansiraju. Da li se presudom Ratku Mladiću u ovom trenutku Srbiji skida teret genocida ili nasupro tome ta presuda može biti korišćena za eventualnu reviziju tužbe protiv Srbije za genocid? Što se tiče revizije tužbe, to više nije moguće budući da su rokovi istekli i 10 godina je prošlo, tako da to nije nešto što bi moglo da sada pokrene novi postupak. S pravne strane jeste, nemoguće, dobro. Ali ostaje taj žig genocida i genocidnosti na srpskom narodu, jer nikad krivično delo genocida je tako krivično delo da za njega ne može biti odgovoran jedan čovjek, jer ne može jedan čovjek da izvrši genocid, nego mora da to bude neka grupa ljudi i neka organizacija. I to je ono što je loše i to ne samo sad u ovoj presudi Mladiću, nego i svim ljudima koji su osuđeni u Srbiji za Srebrenicu. Dakle, to je ono što je bio cilj, sad je to ispunjeno, dakle, ovo je posljednji prvostepeni postupak pred Haškim tribunalom i to je nekako sad na neki način krunisano, to da su Srbi u stvari izvršili genocid, dakle, ono što su radili nacisti u Drugom svjetskom ratu, to su radili Srbi na kraju 20. veka i to je ta poruka i to ta istina koju nam servira Haški tribunal.
Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Izvolite, dobro večer, predstavite se. Dobro večer, Mile, pred telefonom. Nenad, jel ste tako rekli? Mile. Mile, izvinite, izvolite Mile. Ne mogu da verujem šta se ovo dešava sa nama, Srbima. Da kažem da ponosno, učesnik sam rata, nosio sam pušku, borio se za ovu moju Srbiju. Iako nisam rođen u Srbiji, odavno sam kao dete došao ovde sa 14 godina. Da bi doživio tih istih mojih i vaših Srba, da mi kažu išao si da ratiš za koga. Šta mi mislite da nije gospodin Ratko Mladić, odnosno naš dragi general, krenuo da štiti ovaj srpski narod? Pa završili bi isto kao što je završio njegov otac. Mladi Šešelj mene ne zna, a znaju me mnogi drugi iz njegove stranke. Godinama smo se družili, nažalost, razišli smo se, otišli smo svaka svoju stranu, ali bez loših reči i bez ičega. Isto kao što mi je bilo žao generala, tako mi je bilo žao i moje Šešelja. Slažete sa ovom gospođom iz Zavjelja, lepo je rekla. Molio bi mladog Šešelja, ja ga znam kao dete, da pozdravi Voju Šešelja, da pozdravi... Mila, imate li neko pitanje možda za naše goste? Ima. Izvolite. Što manje svađa u Skupštini i da se pokrene isto kako naši takozvani kvazi susjedi bore se za svoje dragovoljce. Borite se malo i za nas ove časne Srbe koje smo dali mnogo toga za ovu našu Srbiju. Hvala vam, Milena, na uključenju. Oglasila se i Moskva povodom presude Ratku Mladiću. Moskva je poručeno da je presuda generalu Mladiću samo nastavak, kako oni kažu, politizovanog i pristrasnog kursa tribunala u Hagu. S tim u vezi oni su spomenuli oslobađajuću presudu Nasiroviću. Pa, Ministarstvo inostranih poslova Rusije se ponašaju kao da su oni već Srbi od Srba u ovom slučaju. Naši zvaničnici se stide da bilo šta kažu i da bilo šta iskritikuju u što se tiče rada Haškog tribunala, dok uvek one reakcije koje mi treba da imamo u Beogradu, mi onda čujemo iz Moskve. Evo, možete uporediti za sve i šta se desilo kada je osuđen Radovan Karadžić. To je naravno istina. Dakle, Haški tribunal je politička ustanova pre svega i zbog svega ovog što sam već naveo i tako su se ponašali otkad su osnovani. To nije sad ništa novo. I samo što to izgleda samo nama nije jasno nikad. Jeste li vi lično bili iznenađeni? Imamo ponovo uključenje, ali moram da vas pitam. Iznenađeni je presudom Nasiroviću? Nisam bio iznenađen presudom Nasiroviću, budući da je takva politika Haškog tribunala. Vi ste mogli da vidite i koliko je po broju samo optuženih nacionalnosti, koja tu nacija prevladava i koji tu narod prevladava, da ste vidjeli kakav će biti na krajnji ishod rada tog tribunala. 72 Srbina, 1 Albanac, 5 Bošnjaka i 20 Hrvata. Jeste, dakle, više od 1200 godina zatvora, a dok svi ostali ukupno, mislim da nemaju ni 400 godina. Imamo ponovo uključenje. Izvolite, dobroveče. Halo? Izvolite, predstavite se. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam Slavka. Slavka, izvolite. Znate šta? Apsolutno ne smemo sebe da krivimo. Ne smemo da kažemo da smo obeleženi kao genocidni. Oni su genocidan svet, a ne mi. Mi treba da ponosno dignemo glavu i da ih prezremo. I da živimo svoj život, jer znamo da je pravda i istina na našoj strani. Slavka, ali imate neko pitanje za naše goste? Ma šta će da ga pitam? On je mlad dečko. On ne pamti drugi svjetski rat. Da se raščistilo posle drugog svjetskog rata sve ono što se desilo, ja oca ne pamtim. Ja sam Ličanka inače. Ja oca ne pamtim, u Jadovnu je. Znači, da se tad raščistilo, ovo se ne bi desilo. Dečko to ne zna, istorija je velika, ali ponavljam, ne treba da kažemo da smo mi obeleženi kao genocidni. Mi nismo obeleženi kao genocidni. Hvala vam, Slavka. Oni su obeleženi kao genocidni. Hvala vam, Slavka, na uključenju. Srpska radikalna stranka proučila je sve presude Haškog tribunala i zaključila da ima ljudi koji su osuđeni jer su zaista počinili zločine. O tome je govorio i predsednik stranke, dakle, Vojislav Šešelj. Ima i onih koji su potpuno
nevino osuđeni. Na osnovu čega stranka, na osnovu čega tvrdite da su oni nevini? Pa to se vidi jasno iz haških presuda. Ne bi sad govorio o tome ko je zaista krivi, ko je osuđen da je na bilo koji način zaslužio, ali na primjer mogu da vam dam primjer generala Lazarevića, koji je dakle u sudskom postupku sve vreme uopšte i iskazano to da kad bi on god čuo za neki zločin da se počini, on bi to odmah prijavio. I dakle u Beograd bi prijavio i ko je i šta je i gde je i kako. A sudija i sudsko veće u njegovom predmetu mu zamera što kada bi se desio neki ratni zločin, on nije obustavio ratne operacije. Dakle, to je neka, su jedna velika nebuloza. Zamislite šta da treba da se povuče, dakle, treba da izvrši povlačenje sa Kosova zbog ratnog zločina. Treba da je praksa da se to nešto ustanovi, ako se ustanovi da se onda to prijavi. Naprimjer, on je potpuno nevin osuđen. I to je, ima više takvih slučajeva. Kako gledate na njega kao generala Zavisi, kao predavača? Pa sad mislim da je to više iz nekih simboličkih razloga. Ja to podržavam zato što na neki način i diže moral i verujem da su ti na akademiji i veoma željni i voljni da slušaju to što on ima da im kaže, da im ispriča to svoje iskustvo. I mi bi trebali da cenimo naše generale i da se tako ophodimo prema svima, ne samo prema generalu Lazareviću. Ja to zaista podržavam. U kojim zemljama osuđeni Srbi služe svoje kazne i ko odlučuje o tome gde će koji osuđenik služiti kaznu? Odlučuje o tome isključivo Haški tribunal. Postoji nekoliko zemalja, mislim da možda ih ima više od 10, zaista ne mogu da vam kažem koji je tačan broj, koji su potpisali taj ugovor sa tribunalom gde se ta služenje kazne vrši u tim zemljama. Naprimjer, najgori uslovi mislim da su Milanu Lukiću i Milanu Martiću koji su u Estoniji. To su stari sovjetski zatvori. Upravo to sam htio da vas pitam, da li imate informacije. Zaista je tamo najgore, ali bilo je mnogo loših iskustava. Naprimjer, generalu Krstiću je, on je imao incident gde mu je bio isečen vrat. Neki su mu islamski, muslimanski fanatici koji su uhapšeni u Engleskoj, mislim da je on bio zajedno sa njima, svima u zatvoru, oni su mu prerezali vrat, imao više od 40 kopča na vratu i jedva je ostao živ. Milomir Stakić mislim da je u Francuskoj isto u vrlo teškim uslovima i isto njihovo zdravstveno stanje je veoma loše, a država Srbija bukvalno ništa ne radi po tom pitanju. Tako da, zaista je to katastrofa. O tome sam i pričao isto, dakle, mi smo vidjeli glavni tužilac Haškog tribunala Serž Bramerc i Karmel Agius, predsjednik suda, su bili nedavno u Beogradu. Mi smo trebali da se založimo za to da svi Srbi koji su osuđeni služe kaznu Srbiji. Dakle, da im se omogući kontakt sa porodicom i sigurno bolje zdravstvena nega. Pa Ivica Dačić nije to zatražio od generalnog sekretara Antonija Guterres? Ja to prvi put čujem od vas, zaista ne znam za to, ali prvi put za to čujem. Ali, a pazite sad i druga stvar. Serž Bramerc dolazi u Beograd i njega prima predsjednik Republike, glavnog tužioca Haškog tribunala. Gde je tu logika? Zašto? Zašto koji je glavni tužilac Haškog tribunala da razgovara sa predsjednikom bilo koje države? Mi to nije jasno. A mi bismo trebali da konstantno vršimo pritisak i u Ujedinjenim nacijama, kada se i taj izveštaj podnosi, mi možemo da i tamo reagujemo. I u opšte razgovoru sa stranim zvaničnicima da se to omogući. Jer onda bi ti ljudi bili bliže svojoj porodici, mogli bi da imaju češći kontakt s porodicom. Sigurno bi bili bolji uslovi u Srbiji nego bilo gde u Evropi, a i zdravstveno ga bi im bilo dostupno. Ali s obzirom na to šta sve stoji, eto da kažem tako, ili ko sve stoji iza Haškog tribunala, da li je to realno i koliko je to realno da bi to uopšte bilo moguće? Nažalost, mislim da je to teško ostvarivo, ali to ne brani nikom da se za to založi i da to traži od Ujedinjenih nacija. Da li imamo još neko na telefonskoj liniji? Halo? Halo, izvolite, da li se čujemo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, predstavite se. Jovanka iz Voča zovem. Izvolite, Jovanka. Evo ovako, mnogo mi je teško i žal zbog osuđenog generala, jer ja sam dete koje sam mnogo loše stvari zapamtila tamo, došli smo ovdje da živimo i ovdje da življamo sve da i svačega. A odakle ste došli, Jovanka?
iz Bosne i Hercegovine sam izbegla. Došla sam ovde. Tako da smo... žao mi je zbog generala Ratka Mladića, drago mi je zbog Vojislava Šešelja što je ipak došao živ iz Haga, a najžalosnije je u ovoj državi u kojoj se živi, gde nisu osuđeni, više od pola moje familije je pobijeno, niko nije odgovarao za to. Jovanka, ali imate možda pitanje neko za naše goste? Imam. Izvolite. Mnogo mi je teško, stvarno. Polako, smirite se pa postavite pitanje. Sačekat ćemo. Izvolite. Izvolite, Jovanka. Ovako. Postavila bi pitanje gospodinu da se ne dijelimo na nacije nikakve, da se ne dijelimo na stranke, da se ne dijelimo na stranke, jer previše imamo stranaka, više nego što imamo stanovnika. I sve najlepše, i mnogo mi je drago za Vojislava Šešelja što se vratio živ, i hvala vam lepo i prijatno. Hvala vam. Hvala i vam. Evo, više gledalaca nam je spomenulo to da se ne delimo, dakle da bar po nekim pitanjima Srbi budu jedinstveni. To je za ono zašto se mi zalažemo, treba da bude zvanična stav da stane država Srbije iza svakog Srbina koji je optužen pred Haškim tribunalom, kao što je to radila Hrvatska. Mi tada treba da se tako ugledamo. Oni imaju razne u Hrvatskoj političke razlike i tenzije na nekim drugim pitanjima, ali kad su u pitanju ljudi koji su Hrvati optuženi u Hagu, oni su svi jedinstveni. Ja mislim da je to za sve to kriva naša vlast od 5. oktobra pa nadalje, i to može da se vidi. Mislim da to nije ni nešto što je nepoznato. Da li je sada kasno za tako nešto? Pa evo posljednja presuda. Dakle, baš zato što je sad posljednja presuda, mi treba da zauzimo stav da istražimo to i da onda utvrdimo koje su činjenice, da napravimo ustanovu koja će se time baviti i da bi to ostalo za istoriju i da bismo mi imali u našim udžbenicima da napišemo ono što je istina, a ne ono što nam se servira. Državne vlasti, kada već govorimo o tome, odbile su da isporuče funkcionere Srpske radikalne stranke Vericu Radetu i Petra Jojića sudu u Hagu. Oni su bili, ako se ne varam, optuženi za nepoštovanje suda. Jeste, tako? Pa oni, Viši sud u Beogradu je to odlučio i to je zakonski, budući da u zakonskim aktima koji su sradnju sa tribunalom se isporučuju lica koji su optuženi za ratne zločine. Ništa se ne govori o isporučivanju ljudi koji nisu optuženi za ratne zločine. A s druge strane, postoji još jedna velika nebuloza. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju, Međunarodni krivični sud koji služi za, dakle, suđenja za ratne zločine na prostoru bivše Jugoslavije za vreme ratnih dejstava. Kako taj sud može da sudi za nepoštovanje suda kad to nije u njegovom statutu? Nego su oni tako zaključili da svaki sud ima pravo da sudi o nepoštovanju kada je u pitanju nepoštovanja taj isti sud i da onda oni imaju taj osnov da vode postupke i tog tipa. A ono što se desilo ranije, izručeni su neki Srbi ranije za nepoštovanje suda, to je tad bilo nepoštovanje zakona. Dakle, tad se nisu poštovali zakoni i bilo je samo da se što pre spakuje i da se pošalje. Aha, ovo je sad zaista to tim rešenje Višeg suda zaista je ispoštovan maksimalno zakon koji važi u Srbiji. Imamo opet nekog na telefonskoj liniji. Dobroveče, izvolite, predstavite se. Dobroveče, izvolite. Izvolite. Vaše ime, izvolite. Dragan kraj telefona. Izvolite, Dragane. Pa evo, drago mi je da vidim mladog gospodina sa njegovim ocem se, što kaže, pravio Srpsku radikalnu stranku na kostima palih boraca, znači, što se tiče toga. Jednostavno, stranka koja je bila stožer opozicije i bila na pravom putu, zastupajući narod tada, izgubila je svoj identitet. Nas više nigde nema veterana, ljudi koji smo učestvovali
u radu Srpske radikalne stranke. Jeste vi još uvijek član stranke, Dragane, da vas pitam. Izvinjavam se što vas prekidam. Da li ste još uvijek član stranke? Da li ste još uvijek član Srpske radikalne stranke, Dragane? Ne, napustio sam stranku, jer meni je... Napustio sam stranku, znači, ponavljam, meni je poginuo sestrić, znači, na Livanjskom polju sa 19 godina. A šta hoću da postavim pitanje jedno? Izvolite. Pitanje svih pitanja. Mi nemamo, nažalost, diplomatiju. Tu dolaze ljudi, bave se politikom, analfabete, skorojevići, ljudi koji plate mandat da uđu u Skupštinu i apsolutno čast izuzecima, ali apsolutno dolaze ljudi koji zastupaju ne znam čije interese. Pa bi pitao mladog gospodina, znači, da li pozdravlja to da mi treba da poradimo na diplomatiji, da se vratimo narodu i jednostavno da zastupamo narod. A spreman sam uvek prvi za svih svojih 62 godine da se, što kaže, stavim na raspolaganje. I žao mi je generala Ratka Mladića što je osuđen u Hagu. Hvala, Dragane. Evo, može se vrati gospodinu stranku kad vi postanete predsednik, na primjer. Ne, nego može da se naravno vrati i uopšte mi, po mom mišljenju, ne da nismo izgubili identitet, nego smo jedina politička stranka u Srbiji od početka višestranačja koja je zadržala svoju ideologiju i svoje političke principe koji su bili u vreme osnivanja. To više ne postoji. Dakle, sve su se stranke promenjale, sve stranke idu onako kako vetar duva, zbog vlasti su spremni da urade sve, jedino se mi ne menjamo. I jedino mi govorimo istinu čak i u onim trenucima kada nam ona politički ne odgovara. I to je po tome, ja mislim da smo mi jedinstveni, možda čak i na Balkanu, ne samo u Srbiji. Da zaključimo što se tiče suda, odnosno tribunala u Hagu, a vezano je za brojke. Spomenuli smo to tokom emisije. Dakle, 72 Srbina su osuđena, 63 u Hagu, 9 u Bosni i Hercegovini. 14 su preminuli pre okončanja procesa. Jedan Albanac, 5 Bošnjaka i 20 Hrvata. Govorili smo i o tome da je svrha Haškog... I 2 Makedonaca. I 1 Makedonac. 1 Makedonac, tačno. Dakle, svrha Haškog tribunala je bila da doprinese pomirenje, da donese pomirenje u region. Nasupra tome, čini se da su presude samo uticale na zaoštravanje situacije. Ne. Prvo, ta svrha tribunala je bila nakaradna, budući da nijedan sud ne može da se bavi ničim osim sudskom istinom. A kao što je i to, dakle... Zapadne sile su u vreme razbijanja Jugoslavije bile na strani Hrvata i muslimana, tako su oni i sada kada je u pitanju Haški tribunal, to se vidi iz tih brojki. A meni, jedna stvar mi je tu malo zanimljivija. Evo, mi sarađujemo sa Haškim tribunalom 20 godina i isporučili smo toliko i toliko ljudi, obrukali smo se više puta. Ali to je valjda sve bilo iz nekog razloga da bismo mi nešto dobili. Da bismo dobili tako Evropsku uniju, bolji život, veći standard i šta ja znam. I sad kad se podvuče crta, šta smo mi posle 20 godina dobili. Dobili smo tamo neki datum za otpočinjanje pregovora, pa smo dobili neki tamo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, pa otvaranje poglavlja. Šta se to desilo? Zašto smo se mi tako obrukali kao država, izgubili obraz? Za uzvrat nismo dobili ništa. I samo smo se obrukali. I sad im je svima krivo, ali mislim da je zaista ne nakaradno, nego ne nakaradno i sramotno to kako su se naši vlastodrži ponašali, već zaista za zaborav. Poslednje uključenje za večeras. Izvolite, dobroveče, predstavite se. Alo? Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Snežana ovde, Beograd. Snežana, izvolite. Gospodine Jakšić, imam jedno pitanje. Zašto niste doveli Ratkovog sina Darka Mladića da večeras ispriča sve o čemu se radi? Doveli ste dete čoveka koji je rasturio svo srpstvo van Srbije i ono što je preživelo, nabio ga u Srbiju. Inače sam sa Kosova. Ja sam igrom slučaja ovde u Beogradu. Hvala vam, Snežana, na vaše mišlje. Pretpostavljam da nemate pitanje ili imate možda za naše goste? To je pitanje za vas. Ne, za mladića nemam pitanje. Za mene pitanje za vas. Nemam pitanje, samo za vas. Evo, odgovorit ću vam prvom sljedećom prilikom. Dakle, naravno, bit će mi zadovoljstvo da ugostim gospodina Mladića. Svako ima pravo, naravno, na svoje mišljenje, pa tako i vi. Moram da vas pitam, s obzirom na to kakve odnose vaš otac, da tako kažem, ima sa Hrvatskom, Bosnom i Hercegovom. Jeste li bili skoro u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj? Bio sam u Republici Srpskoj. Bio sam možda pre dve godine, mislim da je bila lokalna kampanja u
Bijeljini u Ljeviku, to je ovdje što je blizu granice Srbije. Bosna i Hercegovina, Hrvatska? U federaciji nisam bio. Kroz Hrvatsku sam prolazio dok sam još u školi. Uh-huh. Imate li namjeru možete? Nisam se zadržao, ne. Ne, nemate namjeru da potrebite to. Dobro. Poštovani gledalci, bilo je to sve od nas za večeras. Gospodin Šešelj, hvala vam puno na ovom gostovanju. Gledali ste Srbija Real. Ostanite sa nama i budite i dalje uz televiziju naše. Prijetna noć.